Dobar dan, poštovani prijatelji, pratite još jednu emisiju na našem novom kanalu. Moje ime je Nemanja Oblaković. Moj današnji sagovornik i moj današnji gost je gospodin Slavoljub Petrović, čovjek iz naroda i legendarni takmičar slagalice. Dobro nam došli. Dobro vas našao. Ono o čemu smo pričali pred samu emisiju i što sam napomenuo jeste vaš način oblačenja. Vi ste uvek u sakou, u košulji ili u odelu i uvek ste nekako u skladu sa prilikama. Imate to dostojanstvo koje čovek nosi sa sobom. Pa koliko je važno da se čovek oblači po nekim normalnim i ljudskim kodeksima i kako uopšte gledate na ovo moderno oblačenje gde mladi ljudi idu sa iscepanim košuljama i farmericama? Sa iscepanim košuljama i farmericama bilo je to i pre 30 do 35 godina. Bila je moda, što si gušvaniji, što si prljaviji, malo te ne, neobrijaniji i tako dalje. To je bilo neki trend. Dobro, bilo je normalno i populacije koja je držala do sebe i normalno se ponašala. E sad, ne možemo toliko obraćati pažnju sad na populaciju koja sebi to dozvoljava, ali imao sam prilike da vidim i sad, a i ranije, populacija koja je bila i na radnim mestima, i psiholozi, i psihijatri, doktori, i na visokim položajima, pa su sebi možda verovatno koristili leženije kad izađu vikend, puste se ono i cepane pa, ove, pantalone, farmerke, i tako dalje, i tako dalje. Takva je bila moda. Menjali su muškarci zvoncarice, pantalone, para seču dole, pa se vidi jedan klin, onaj crvene boje, žute, plave pantalone, zelene pantalone, zavisi kod ukusa. Uvijek sam bio klasika, a moram da priznam, čisto iz jeftinijih razloga, ekonomskih razloga. Tako da jeftinije sam prolazio kad kupiš odelo, uvek je ono u trendu. Uvek ćeš lepo i pristojno izgledati. Drugo, i to moram priznati, jer ja to smatram, a ja mislim da ne grešim, jer ipak odelo označava čoveka sa uljudnim ponašanjem, sa jednim moralnim vrednostima, što se kaže, ima čovek dušu. Je, znaš, jer čovek nosi odelo, kad otvori usta, vidjet ćeš ko je u tim odelu. Ne može sebi rukovodioca koja se nalazi na, kao direktor za opšte i kadrovske poslove, na primjer. To je ozbiljna funkcija. On mora voditi računa o ljudima koji ulazi u preduzeće. Mora da izvrši neko testiranje, znači kvalitetno testiranje. Zbog čega je došao u preduzeće, koji su mu motivi, šta očekuje od preduzeća, šta želi da postigne u preduzeću. Ako on odgovori pozitivno, to je moje mišljenje, ako on odgovori pozitivno, je došao zbog lično svojih ambicija da radi, da zaradi, da sebe obogati, da stvori porodicu, da vidi tu sebi, da radi u uspešnoj firmi u kojoj je on doprine učestvovao i tako dalje, i tako dalje. A ko to, te kodeks ne može da položi, pa taj direktor ne može da ga ne može da ga primi. Ili ako kaže rukovodilac, kaže onaj s kime će uže da radi određene poslove, da su financije, dalje bankarstvo, dalje bilo računovodstvo ili u drugoj oblasti, na primjer, pita ga, može da radiš sa mnom, da izađeš na večeru, primjer radi, ili na ručak. A on je rošav, nije neki, kako da kažem, spoljašnji izgled, kvaliteta. Nije Brad Pitt. Da, ba, razumeš, nešto nije baš, to se kaže narodnim jezikom, nije lepo, na primjer. Jer sve se očekuje na tim pozicijama da bude zgodan, lep, otvoren, kosto primljiv, rečit, da izađe u kafanu, da izađe u hotel i tako dalje, tako dalje. Poslovni ljudi mora da se druže, razgovaraju. Ako on kaže, ne bi mogao da izađem s tobom u kafanu, u hotel, na večeru, na ručak, pa to je razlog da će da ga odbije. Znači, ti ne možeš da pripadaš sa mnom timu nekome da poslujemo, da radimo. Znači, moraš mene da trpiš ako sam ja kvalitet i dajem rezultate. Dobro razmišljam, dobre predloge. Ti predlozi doprinose, jure svi profit. Nema profita. Sve se dogovaraju.
To u nauku, ja sam, kad sam bio u Novom Sadu i u Subotičkom fakultetu, imam i kući te papire i to sve. Gde, na primjer, jedan profesor slaže se sa onim Avramovićem, u Novosti članak izašao. Ja sam rekao da u monetarnoj sferi, znači štampanjem određene količine novca, može da se pokrene proizvodnja, može da se oživi život pod kontrolom normalno, ne trošiti u bez cenje novac. Ali nisam položio kod njega ispit financije. A koji će to student uradi? Ja sad neću da navodim sve druge stvari. Pošto se vi eto, izdvajate i svojim ponašanjem i svojim odevanjem od drugih, možemo možda naslutiti da je neki koren toga i u vašem vaspitanju. Pa kako je izgledalo vaše detinjstvo? Pa moje detinjstvo, što da ti kažem, napisao sam nekoliko pesmica. Kad sam slobodno možete mali. Da i podeliti neku sa nama. Pa ne mogu sad, ja to sad, to nemam. To. Verovatno ću da vidim sad da to telefonom snimi, pa ću da dam jednu 70, dozvolili su mi administratori, vidim 70 do 120 ovih objava u jednom paketu. Takva mi je kuća, porodica, ja znaš. Ne kradi, ne laži, ne varaj, ne radi i tako dalje. To je starija malo generacija, kući moraš da pripremiš kad roditelji, otac radi u preduzeću, majka odsutna i ona, znači moraš kući da pripremiš ono što možeš i opet ideš u školu, ja znaš. Ali sam znao da je od mali nogu, kad sam bio politika u pitanju, imao sam komšiluk, imao sam i rođaka u politici od omladinca, brata, strica na primjer i drugi, treći i tako dalje. Sve su mislili olako, sve da ide, da prolazi, ja znaš, nema ništa olako. Ako nemaš znanje i nemaš poštenje, pa šta možeš da uradiš? A ko voli da budeš prema njemu nepošten? Ti možda ga prevariš jedan put. Pa niko ne voli, a licemeno se ponašaju. Ako te prevari, super je, super, sredio sam, završio sam posao. Pa da li je to u redu? Nije. A da li ste možda recimo primetili taj nepravedni tretman i u školi, da sinovi određenih roditelja imaju protekcije, da bolje jeste, prolaze? Jeste, čoveč, evo sada, evo, isto, koliko je to, to sam jedan put Cvetkoviću, onom istoričaru, konturno jedno vreme razgovarali, mislim, kad je bilo, tad on kaže, meni sečeš ko, kad pišeš, kaže, sečeš ko žile. Aj, ti me čoveč. Šta je bilo? Nije to oko svih bilo, vidio sam očima. Naprimer, određena deca, roditelji davali su, na primjer, učitelju, nastavniku, sir, kajma, tako šta je imao ko, ja znaš, novac, kako se lestvicama penjao kroz školu, zahtevi su veći. Na fakultetu ne interesuje ga džak pšenice, nema krmaču, nema vepra da rane, čovječ. Žive pare, čovječ, i završava, student ide, ili studentkinja završava i tako dalje. Vidim sad žalu se na profesora iz ove filmske industrije, ja znaš, da malo to... Na Miku Aleksić. Pa verovatno, znači, neću da navodim, ali dovoljno sam rekao. Znači, ništa to nije novo. Pa to traje od 45. čoveče, to je takva politika u preduzeću, kad ti dođe službenica neka, ovako je zgodna, neka od čistačice krene, pa na blagajnu, pod blagajnu kancelariju, pusto rodi dete, čoveču, dobit će komfor stan, nema problema i tako dalje. To je politika bila. A dok u građevinci, onaj građevinac ima troje dece, na primjer, ne može da dobije stan, teško dobije stan, nekome daju stan, nekome ne daju stan, i onda dođe do konflikata, sukoba, te prave rang listu. Ja kao mlad čovek u Iskri, tad bio 71. godine, da stanovi treba da budu vlasništvo preduzeća, kome da radniku. Nakon naskot kad ode u penziju radnik, može da ga koristi do njegove smrti. A po smrti mora preduzeće da vidi sa ostaviocem ko nasleđuje, ostavioca, ostavinska rasprava, da vidi da li on prihvata taj stan na neki način. Ako je u firmi, da koristi dalje taj stan. On mora sam da zna već kad mu otac premine, da on je vlasnik tog stana.
Pa kad državu valjuju u dubioze finansijske zajmovima, niko ne odgovara ko će to da vrati, usto uzmu i procenat za sebe novca, nemaju odgovornosti. Kad ulaze u dil sa nekom kompanijom, pojavljuje se to država, a država ko je? Pa taj siromašan narod, 1% velik, on će da rmba da radi za jeftine nadnice, jeftini proizvodi na tržište idu, uvek će da nađu kupca. Ovi državni režimski, bilo kako da je ofarbaš, on će da gleda neki normalno procenat da se osigura za budućnost, a radnik u takvom nivou je doveden dobar procenat. Dobro je koliko daju. Čeka stan. Čeka ovo. Pa ne možeš da zaposli decu. Pa država je dužna da reguliše sve to preko institucija, a ne da ti razmišljaš i uvek da budeš u podređenom položaju da očekuješ nešto. Drže ljude u strahu. Ja znaš. Znači, moraš da budeš slobodan. Ja imam, na primjer, mom komšiju jednu. Ja kažem, evo, 30 godina je dete prošlo. I još si na vilama i lopati i radiš tu poljoprivredu, kako tako. A da si Čikasaju poslušao, imao bi sad farmu, u farmi se okupaš, zavisi od ekonomske situacije, pa i kolima odeš kući. Imaš, ako si samac, obezbedit će ti se prostorija, tu ti je sve televizor, šta voliš, i akustika, muzička, imaćeš i zagrejanje, sve ćeš imati i sutra u 7 sati na farmu, trezan. I to je to, to ti je život, jedan sređen. Kad umreš, doće tvoj komšija, doće drugi, treći u te stan. A ne, ti si dobio stan i sad ti možeš da ga prodaš, da ovo, da ono. Kad budeš otplatio, odvojio i ozidao ili kupio, ti si vlasnik i raspolažeš sa njime, je tako? To je pošteno. E onda mali, u Iskri kad sam radio, ti mali mnogo razmišljaš o politici, rano je za tebe. Ja sam radnik, ja moram da sazrem rano, ovi što studiraju, oni mogu da se vuku do 30 godina, još ako ima ko da ga podržava finansijski, to može kako hoće, sutra i zna da će da se zaposli, jer normalno da nekoga finansira, znači na nekom je položaju sigurno, i tako dalje, tako. I tako dalje, šta da ti pričam. Nisu voleli, čuvali su socijalizam taj, kao da ti je to sad pljeskavica ili kilo bifteka, čoveče. Nema, pusti ti sistem, pusti ti društveno uređenje, državno uređenje, sve pusti, čoveče. Sve to možda bude prolazno, ali gledaj od čega živiš, čoveče. E, takav sam bio kao mlad čovjek. Prigovarao sam na ovakav način, u prvoj Iskri, ne uči se zanat. Mora da učenik, prva godina radili smo na Turpiju, pošto sam metalograd bio prvo. Znači, odabrao sam proizvodno zanimanje. Ne može kao u preduzeću elektrodistribuciji, kasnije rekli, kaže, dobili smo neradnika, ti su ovi, bilo je tu iz Hrvatske, nekoliko, bilo je ovi Lala, bilo je i ovi naši, dole istočna Srbija, južna pruga, kako zovu, bilo je tu sve populacije, ali bilo je iz Bosne, Crnogoraca bilo, ali su pratili ključ, sad ću sam ja to kasnije malo saznao, po ključu. Šta im je to ključ? To znači svakih po jedno i jedan je Srbin, navodno Srbin. Ali ja sam njima smetao što sam, ja volio, ja osjećam da sam Srbin i to sve. Šta je tu strašno? Nisam nikome dosađivo, nisam nikome na nos naturao, nego sam samo uočavao neke stvari što se dešavaju, da nije u redu. Ja znaš. I hoću, još u školi kad sam na tom zanatu bio, prigovaram, na primjer, što mi nemamo majicu Srbija, pa nešto vunarski kombinat ovamo gdje je, u Beogradu je bio, pa bilo je vamo i u istočnoj Srbiji isto, pa da se uradi majica, pa pantalone, pa da bude to naše kao paraćinski štof, čoči. Ja sam posljednji metar i po uzeo i majstor Beka Schneider uradio mi, teo sam da sašijem dva odela,
Znaš kako sija, ne možda prođe voda kroz to materijal. Kvalitet, čovječ. I kaže, izvuću od ove 2 metra i 20 cm, kaže, dvoje pantalona. I tako, jednom za mene, jednom za oca. A majka je uticala, što volela da sam obučen i u mladosti, da znaš. Znači, od 5. godine, malte ne, kad me vodila još da operiše krajnike, ja sam bio, što kaže danas, što kaže, u kockam. Otac kupio kačketone, takva je bila moda, da znaš. A pominjali ste to te nepravde koje su uvek bile prisutne, ako ste član partije, onda imate protekciju, a rekli ste također... Ne, bilo je to, da, u partiji, da, partiji. Još u osnovnoj školi nastavnica biologije, kaže, donesite pare, važne su stranarina, kakve križice, ja znaš. Mislim, rok, dokle treba donesemo pare. Deca ko deca, ja znaš. I onda, tako da smo doneli, u ono vreme, kad je to bilo, 67. i 8. godine, 20 dinara, čini mi se, tako, članarina. E, posle su me deca uvukla, teli dalje da me uvuku ovi na zanatu, u politiku. Kaže, umem da pričam i tako dalje. Ja sam jeo kvalitetniju hranu. Naprimjer, srpska kobasica u ono vreme zadovoljavala neki kvalitet, ali kasnije su je totalno uništili. Kad nema kvalitetne kobasice, ja uzmem čistu slaninu. Tako da znaš šta jedeš, staviš u kiflu ili pola vekne leba, one male i tako dalje. Zove me buržujić to, ali nosio deluje, znaš šta, tako dalje i tako dalje. I sada, što sam ja buržujić, nisam ja imao ektare, nisam ja bio sa nekim roditelji bogati da imaju kola, da mi toliko iđe para, daj da se ja razmećem kao neki, što je i bila neka moda, on je glavni, on je ovo, on je ono. Verovatno i tu i priroda malo uticala, ja znaš, izabrao sam taj put da budem umeren, da budem sa svima onako lepo, ako može, može, ako ne može, što... I sve drugo, ako da praviš nekome spletke, da praviš sa nekim deal, pravit ćeš probleme i sebi i drugima. Ako nisi s nikim u nekim prljavim odnosima ili sukobu, mirnije živiš. Ne može niko ti dođe na vrata ako nisi imao nikakve kontakte. Pa i ženska isto. Pa ne može. S čistom mira dođe neka ženska i ostavi ti dete pred vrata. Može li to? Ne može. Ali ako si imao kontakte, potpuno pravo može da ti doće, tako? Govorit ćemo i o tome, ali eto, da spomenemo za vas i šira javnost u Srbiji čula nakon što ste nastupali u kvizu koji se još uvek emituju u Slagalici. Da. Pa kako je došlo do toga da se prijavite? U Slagalicu prijavio sam se iz razloga što su jedno 2 meseca, skoro do 3, pritisak pravili u elektrodistribuciji. To su bili radnici, čuvari, DVD vračar i još drugih možda agencija, koji su radili u RTS-u na obezbeđenju. Ja sam odbijao, bio je 2 policajca u penziji, ja znaš. I oni su insistirali da se prijavim u milion, ja znaš. Po mene to toliko nije privlačilo. To je bilo 2004. godine, počeli su od avgusta meseca. Operisao sam oca i tako, troškovi oko njega, muvanje i tako dalje. Na postdiplomske studije sam hteo da idem u volje. Rukovodioci nisu mi dozvoljavali novac koji bi ja vratio i sve sam napisao ja to sve u tim tekstovima. Ali za Slagalicu, kako mogu da učestvujem u toj emisiji ako nisam upućen? Pravila igre. Kući ne gledam tu Slagalicu, kad dođem veče, desi se, majka uvek, ona to prati, ima skoro, to traje 20 godina. A ona na snimanju kući, kaže, od mladosti, tu je pogrešila, starija žena, šta da se radi. Kaže, od mladosti ona to prati. Dobro, neka je, šta će stara žena? I šta, pošto sam ja opet dobre naravi čoveka, su navalili. I sad ja kažem, dobro, otiću da učestvujem. Neka me vidi opozicija i pozicija da sam zdrav i živ. To je moto. A ona osoba koja bude na snimanju, potrudit ću se
ako razume, ja ću mu reći da me ne interesuju poeni, ne interesuje me uspeh nikakav, niti razmišljam, a logično ne očekujem da ću postići neki rezultat, jer nisam dovoljno upućen u to. I naišla je jedna ženska, ona voditeljka, prolazila je 3-4 puta sa ono njenom šminkerkom i garderobu, ono verovatno šta rade, nešto rade. I tu ja sam ovako malo pio tu, odmaro se, čekao prozivku u studio, pivo sam. Doručkao sam u preduzeću fino i onda sam pivo. I sada dok se prolazila ta voditeljka, nisam je poznavao. To je Danijela, jel ta? Da, Danijela Pantić. I onda, dobro, možda verovatno, već je bilo 10:30, a počelo se sa radom 8:30. Verovatno pauza ili tako dalje, a u tom trenutku sam ja pošao ka WC-u. Vidim da su, ja nisam imao predstavu još o njoj. Vidim da je javnost aktualizovala to i publika i tako dalje. Išao sam u WC onako fino. I vidim, smeju se i skreću pažnju. Ništa, ja odem, završim to, sve vratim se svoje mesto, nije problem nikakav. Naiđe jedna ženska i kaže, nije mi rekla ništa meni, ja sam kažem, ne, rekla mi je da idemo u studio, ja znaš. Ja kažem, budite ljubazni, sedite pored mene dok nas ne prozvaju, ako ste došli da snimite emisiju. Mene ne interesuje poeni, ne interesuje ništa, samo da se pojavim, čisto da me zoomira, vidi, tu je Slavolj Petrović učestvovao u slagalici. Imali su volje da se pojavim u slagalici, ko je insistirao na tome, ja to ne znam, ali su pritisak pravili ovi drugari što su radili sa mnom u blagajni elektrodistribucije. I tako, nakon tako, negdje oko 1:30, 2:30, viče jedan brka Petrović Slavolj. Evo dolazi i ode na tamo, studio ovo, ono, snimimo mi to sve lepo i na kraju kaže, neko, zvučnici su to, znaš sve kako je to. Hvala, 3:30 bilo. Hvala, kad završimo. Ali dva puta sam učestvovao, nisam znao za drugi put, ja znaš. Bio je jedan, Vladimir ga zovu, ja sam ga kasnije sad slučajno video. On se verovatno i time više puta, nije on jedini, ima i njih tu dosta koji se time bave, znaš. Ja sam otišao čisto kao sa ulice. Vi se niste spremali uopšte. Pa ajde u kafanu, čovječe. Pa nisam toliko ozbiljno to ni shvatio. Zbog čega da shvatim? Pa ako je zabava, zabava. Šta je problem? Pa ne mogu svakče, se nešto zanima i tako dalje. Ali kad neko radi na tome 3 godine, 5 godine, to već. Nepošteno je bilo šta očekivati od čoveka koji nema predstavu o tome skoro. Ali je to zlonamerno verovatno bilo. Zbog politike, znaš, ovi botađe, kako to kažu, na internetu i tako dalje, i tako dalje. I to sve učutalo se, nema problema. Sve je to sleglo i mi sam. Blokirao sam oko 3-4 hiljade njih, odbio sam 10 hiljada. Ima i sad još, čekaju ono, šta me to toliko zanima. Moje je samo da iznesem nešto što mene interesuje, da javnost se upozna, ništa više, nisam ja. Eto, ono što javnost dugo nije znala i dosta ljudi je živelo u zabludi, vama su spočitavali i nekako su vas upamtili po toj reči ćivot. Mislili su da ne postoji, ali ta reč ima svoje značenje. Pa kao što sam i ja, tvoja koleginica ovdje u Skadaliji snimala je za Blic i Dečko 1, snimili su. I sad ja obilazio, on je rekao da prošeta malo, i sad bilo je tu ona skulptura, na primjer, ono drveta što pravi vajari, šta ti se, da znaš. I sada ja sam se izrazio, verovatno sam pogrešio navodno, što sam rekao skulptura. Pa čoveče, izrazi se onako kako osjećaš. Kako je lakše? Pa za mene je lakše, sad lingvinista neka to vidi, skulptura. Nego skulptura, treba prevrnem jezik, razumeš se? Da zadržim jezik, kao kad učiš neki strani jezik, pa moraš da zadržiš jezik da bi izgovorio neku reč i tako dalje. Kad sam trebao da idem za Australiju ili Kanadu, 80. godina, tako 78. 80.
Za jednu reč sam naučio jednu lekciju lesson na engleskom. Kupio sam dole kod Hilendarskoj dole na prodavnici kasete, ono velike CD, one ploče velike sa lekcijama. I, na primjer, who is this, Mrs. Lee, is it from London, it is in New York, i tako dalje. Za par sati jednu lekciju sam naučio, jer imaš sve kroz traku, sve to možeš da pratiš, znaš, koji se sami služe time, da nauče taj koliko toliko jezik, to je konverzija, valjda 750 reči, to je za ono normalnu prodavnicu, da nađeš hotel i tako dalje, stan, da koristiš, i to je to. Ali što da idem za inostranstvo kad mogu ovde lepo da živim, u pitanju samo sistem i da se poštuje malo poštenje, znanje i stimulacija, što je najvažnije, sve pokreće. Znači, novac. Pa zašto je novac? Novac je kao i čoveku krvotok, da oživi čovek. Ako mu ne upumpaš, nema krvi, ne upumpaš dve jedinice doze one krvi, gotovo, nema tu života. Tako ti je novac. Ako firma nema novca obrtnog da uloži u repromaterijal, ima ideju, ima plasman, ima sve, radnu snagu će, kako to zavisi od proizvodnje, nabaviti, primiti, obrne to sad ciklus proizvodnje od nule do krajnje finalnog proizvoda na tržište i to je to. A ako se radi o složenim proizvodima, pa mora, hvala Bogu, da planira za godinu, dve dane određene kadrove, sirovine, pa, znači organizacija mora, a to sve za to treba znanje i poštenje. A kako su se ponašali ljudi u vašoj firmi gde ste radili i da li je recimo ta vaša popularnost možda zasmetala nekim kolegama sa kojima ste sarađivali? Verovatno da ima i toga, ja znaš, narod je navikao je da sam ja portir, na primjer. Hteli su tako, dok kad dođu u kontrolu ovih rukovodioci niži, kaže, ti si portir, vidiš kakav si, ko ovi Đinđićevi, kako koji dođe, ja znaš, u kontrolu, od više ka niže, ja znaš. Naprimjer, patrola ova naša za obezbeđenje, kako ko dođe, ima, svi su plaćali, na primjer, radno mesto da pređu i ovo i ono. To svi znaju, nema to glupo i pričati o tome više. Ali što je bio elegantan, ja znaš, ono, tonu, kravata, žućkarska, kockasa, ima na mojim tamo profilu. Ove, kratki rukav, kaže, kakvi si kovi Đinđićevi, na primjer, jedan. Ja kažem, trudim se da budem uredan, nemam mnogo garderobe, ali ono što imam, da bude kako valja. Pa kaže, pozdravio te rukovodioce, znaš sad, da ne držim opet, da ne iznosim sad u javnost. Napisao sam dovoljno tamo na mom profilu. Ja kažem, ja znaš, odbrusim, šta ja ću, šta me čačkate bez potrebe. Radim svoj posao, sve sam sa toga posla. Pali su rukovodioci firme na startu kad sam počeo da radim. Radio sam svoj besprekorno posao. Imaju svoje ljude, nemoj ovoga, nemoj onoga. Ja sam pisao propusnice. Žene odu na zeleni pijac, odu u prodavnice, nemaj po 2-3 sata. Ja sam morao da napišem, ja ne valjam. Je tako? Što ne valjam? Uzimali mi da to vidiš za zlo. Kasnije, žebo to neko te primi u preduzeće. I tako dalje. Doveli nam neradnika. Ti si ko doktor, ti si Kamačo, ti si onaj Gaddafi. Kako ko ima sklonosti od tih ljudi i tako dalje. Ja znaš. Uvijek sam bio trezan, šta znači trezan. Počeli hemijske da dele olovke. Ja kažem, nije ovo 41. godina, majka mu stara. Pa to im smeta, što sam bio malo, verovatno, kad sam knjige te kupovao, to je već... A kakve ste knjige kupovali? Višu poslovnu, i kad god sam se javnosti objašćao, na primjer, vlastima, na primjer, ima 2010. pa i ranije, ministarstvu za energetiku, na primjer, pa napiše, može i predsjedniku vlade, operacija Švarc. No šta je za njih? To je nepojmljivo, je tako? Pa jest. Pa i taj njihov jezuita je u novinama rekao treći dan, smenio Novakovića. Smenio zbog što sam ja. Šta ti je to
energija da plaćaš posebno. Snaga, upravo tako je, snaga. Znači, cena struje ti je ta, proizvodna. Svi troškovi ulaze u to. Kao finalni proizvod na tržište plasiraš. Tražiš cenu. Ako neko odlučuje u ime firme, znači, on odlučuje. Država, primjera rad. Znači, skupština, zakonodavno telo, izvršno, ovako dođe do one do suglasica, tu je sudska vlast, ako je nezavisna, odradi taj posrednički posao, mir, tišina i gotovo. I onda te razne stavke, te zastrujmer, te prenos, te ovo, te ono, pa ne može to, čovječe, mora da bude potrošaču jasno. Ako potrošačima je jasno, nego da bude jasna ta cena, razumeš? Pa moraš matematiku da upotrebiš malo, možda i matematičke modele i statistiku da pratiš i tako dalje. I onda narod kad ograničavaš ga sa 400 kilovata, pa to je malo, čovječe, za jednu prosečnu porodicu, na primjer, ako srednju klasu i nemamo, ali 1600, ja sad moram da vodim računa, ako bi prešao, prošli mjesec sam prošao u januaru tamo i preko 2000, a sad sam prošao 1900, sad moram da se uklopim malo i toplije, 1600, cepaju te čoveče crvenu liniju. Da li nam je preskupa struja? Crvenu, a tu skupu struju koriste... Popunjavaju državnu džep, provaliju, gde država ima, naprimer, ako treba da Železari dok je bilo, ona će da kane 200 miliona. A meni ne mogu da daju sad 5 miliona evra kao oštetu, da bi ja mogao da se dalje razvijam i bio bi od koristi, sigurno. A mislite li da će vam dati tih 5 miliona? 5 miliona i 106 hiljada. Pa moje je da tražim i da ju napišem. Ja da sam bio u vladi u svoje vreme, pa bi prošao taj Milošević? Pa kamo li onaj spavač, Koštunica, ne znam gde se nalazi. Onaj Đinđić ne znaš za kuru šta je. Evo sad da vodi se, politiku čovjeku, sad nema se Đinđić slavi, obeležavali su juče, kako pa vi ocenjujete? Pa je, zato što imaju koristi čovječ. I mi se moda. E to ti je to, uopšte glavu ne razmišljaju, kao nekad sam dete bio, dečko, stariji pričaju. Kako komitet naredi, kako do zgore donesu odluku. Alo bre, moraš glavom da misliš, bre čovječ. Ja sam pisao plakate, Srbine misli svojom glavom. Ja sam izbjegavao politiku da plasiram u preduzeće. Mislim, da oni to vide da je meni prevashodno interes samo politika u preduzeću. Nije. Njima je smetalo moje poštenje. Što si treba, malo te nešto se kaže, ponašao sam se kao svoju kuću da sam. Evo šta ima, posle mjesec dana ja sam pisao prijavu u Obrenovcu protiv određenja tehničara, dvojica, na primjer. Jedan uz auto, ja moram pišem prijavu. Hoće mene odmah da uzme za zub i da me minus da, je tako, primerati. Ako su do nekog reda, a pokazalo se da nisu, da su pristrasni licemeri i tako, da nisam ja njima kasnije odgovarao, zato što misli svojom glavom, osjećali su se da su ugroženi. Hoću prvom ovo da objasnim. Znači, ti tehničari, došao je posle oko jedan tehničar, iz Beograda, a i moj rođak je tamo u Šapcu. Slavoljube, mogu da uzem ključeve, ja sam bio i dispečar u to vreme i portir. 82. godine. Juna, meseca, jula, tako. Da ključeve da uzem auto i da idem, kaže, do Ljilje neke tamo, Sprimačice. Dobro. Dam ja ključeve. On otišao u Šabac i proveo vikend. Ja taj dan odmah napišem radio drugu smenu, napišem prijavu, odradim policija, zapisnik i tako dalje i tako dalje. Ja sam miran, završena priča. Posle me šef taj njihov, pa i oni ti zaposleni, te ovako, te onako, ja znaš po svojim pričama, počeli da me dižu, spuštaju, napadaju i tako dalje, provociraju. Znaš kakvi su, oni su bili samo zadovoljni, on je u partiji, on je tu u firmi, dobra firma, zaštićen i tako dalje, ali im ima smetalo što sam ja slobodan čovjek. Neki mislili sam provokator, ovo ono.
Šta sam ja tad imao još toliko, nisam bio toliko iskusan da ja razumem o politici, nije počela još politika, tek 90 i tako dalje. Sve ono što je bilo, što ti servira kroz štampu i televiziju, strogo ozbiljni, ČK, ovo kamere, snimanje i tako dalje. Ali rezultati iz godine sve tež, obećava, draža, ovaj, drži, ne daj, bit će produktivno, Slavko Budišna na televiziji, ono, ono vreme, ovi ekonomisti, Pjanić i tako dalje. I da ne nabrajam, tako dalje. A šta je pisalo u novinama tad? Molim? Šta je pisalo tad u novinama? Pa šta je pisalo? Da, je, to je bilo 77. na primjer godina, ajde da posjetimo, ove, draža, Marković u Bojzelog televiziju, Mihajlo Erić ili Omer Karabe, ko je bio, nije bitno, i stavili mu onu za pecanje stolicu, malte ne, da sedne, znaš. I kaže, klima se nešto stolica, ja znaš, malo bilo slobode. Ali oni namontirali pitanja i to sve, verovatno. Dok Draža se nasmeje, ja znaš, Marković, ja znaš. Dajem da mi neko uzme za zlo, ali nisu oni bili kapacitet, ja znaš, da se politiku ko vodio mora da bude prosvećen, čovječe, da poznaje neke stvari, ili ima besprekorno poštene savjetnike. Bez toga nema uspeha. Njima nije bio na ovim prostorima, vjerovatno, uspeh, nisu o tome razmišljali. A hoću da kažem šta je bilo. Tražili su tad kredite. Odnese jednu tašu da razduži tamo kome duguje Švedska, odakle su uzeli pare, a dve zaduže. Nije to, a proizvodnju ovde ne pokreću ništa ili neko uslovljava ili ne znaju šta će i tako dalje. Tako je bilo vreme, pratio sam tad u to vreme, nin čitao sam književne novine, Politiku retko, ali Ekspres Politiku povremeno i tako dalje. Nin je bio jedno vreme besprekora, lep list, odličan je bio list. Književne novine malo sam isto čitao vremenski, jer vreme me preticalo i tako dalje. I onda sam prešao na ovo, u firmi, te sam kupao te knjige, došao si do financijski, počeo kuću da radiš, ne možeš, ti izdržiš to sve. Ja znaš. I šta ću kaže, taj tehničar, to se završilo. Posle drugi tehničar noću došao, pijan iz doma, i oko 11 sati noći sa kolegom, taj njegov kolega bio je pri opštini sanitarna inspekcija, jednaš, glavni. Napijeli se ko, što se kaže, ono, ko motke. I on počeo meni, Petroviću, imaš li šipicu ili upaljar da upali cigaru? Tehničar taj naš distribucije. Ja kažem, ležim na onim trosedu, onome. Za odmaranje, kad nema posla, majstori otiši na teren, da se oni vrate, možeš malo da ti pružiš leđa i tako dalje. On veče meni, ja kažem, ne pušim ja. Vaća, ti praviš se pametan, ne da pušiš, čuvaš zdravlje. Pa moje pravo, junače. Moje to pravo. Ja tebi ne smetam ništa da staviš 10 cigara u usta i da zapališ i dudlaš koliko hoćeš. Pij koliko hoćeš. Ali ti si došao sad ovde meni i praviš problem. To je problem. Ja ću zvati morati policiju da te udalje. Oružje nisam imao. Pa radiš kao portir. Verovatno su, nakon mjesec i po dana, verovatno saznali o meni. Ali svi se čude kako sam prošao u firmu. Znaš sam. I sada ja njega odradim, malo sam bio, malo još tri. On je čita novine, njegov kolega, i ja kažem, daj vodi ga, čoveče, pravi problem. Ako on nije pri sebi, vidim da si ti malo trezveni. Vodi ga odavde. Napravit će problem. I oni sa ulice, pošto je pored ulice zgrada ta distribucija bila, stara, vređa, dobacuje ono. Ja pozovem policiju i dođe policija. Kakva je bila nekad policija? Da li su je ljudi više poštovali nego danas? Da, policiju sad, ja nisam se družio toliko, nisam imao potrebe, znaš. Ali što se tiče kao portir, kad sam radio,
Bili su pristrasni zato što je neko ih je obaveštavao i neko im je snabdevao i po, kako da kažem, davao im podršku. Znači, u jedno vreme, kad sam ja to pisao, te prijave i pružio otpor i tako dalje, ja znam šta treba da uradim, ja odgovaram za svoje postupke i neću nikakvu ničiju priču da slušam. Jeli ne ponašate se kako treba. Šef, načelnik policije u to vreme, bahat, sirov, bezobrazan, ja mu kažem, mogli ste, kažete da je taj vaš policajac bio na kapiji na minus 11 pola sata. Nemoguće da bude, nema potrebe da bude pola sata. Moje je da ga, naše je da ga pošaljemo u kratkim pantalonama. Načelnik policije u to vreme. Ili komandir stanica. Nije bitno. Ja kažem, nema problema. Moje je da dođem da vam saopštim šta je problem. Nije problem nikakav. Znači, oni mogu da dođu, na primjer, da te zamole ili ne zamole, znaš, ponašaju se komotno i da prespavaju tu, a ti moraš da budeš budan, živ čovjek, naiđe vreme, sklopiš oči pola sata, sat. Pa šta je problem? Pusti ovo pristrasno, ne smeš da spavaš. Ma imam da stojim ako treba kao sveća. Kani pare za to. Pa ja dodem kući, dospavam kod čovjek. A ne da vodim računa tamo, da li imam fišidre nešto, pošto nisam bio oženjen. Kako da se oženiš kad nemaš platu ni za sebe dovoljno? Treba da izdržavaš me porodicu. A državi ako treba dece, daj neka gospođa rodi petoro, desetoro dece, imaće ako treba i dve plate. Eto ti radne snage, eto populacije. Ako nemaš populaciju mladu mušku, nemaš vojsku, nemaš ko da radi u fabrici, znači javlja se dubioza, onda ti kao praviš da si neki političar, ajmo Kineze da uvozimo ove sa Azije. A gde ste vi služili vojsku? U Raškoj i Novom Pazaru. Ibarski rudari. I tako, kad je, sad se završimo, dobro, snima se sve to. Znači, vi ćete birati posto. Što sam teo reći, ti iz Obrenovca ljudi, ja sam to šefu preneo u Beograd. Znači, šef je, tako čujem, ovaj moj sinova što je sad aktuelan u politici, Rebićove. A on je glumio nekog, radio u Zemunu, ja znaš. A direktor Zemuna, samo kad si otišao, da evo ti dva meseca neću da te vidim, povjerenju, rekli mi portiri, ja znaš. A cinkarili me, portiri, ti isti portiri, cinkarili me, a kad se napiju, ne mogu, nego prenesu. Ali ja sam zadržao za sebe u to vreme, sad nema nikako svrha, sve to otišlo na svoju stranu. Ali je tako vreme bilo. I hoću da kažem, ja sam rekao šefu, on kaže, nije tvoje da isteravaš, da sam ja pisao prijavu i da će biti kažen. Ja sam sad napisao prijavu i nikad više, čovječ, ko mi šta kaže za firmu, neke nosu iz temelja, mene ne interesuje. Ja ću odraditi posao shodno zadatku posla koji obavljam. Moram vas pitati, da li ste možda imali u sklopu firme neke ljude koji su radili za službu državne bezbednosti, koji su možda slušali šta se priča? Pa tako, kako da ne, pa nisam ja to znao, nisam ja to bio svestan. Pa dovoljno kad mi je sad rekao, to je bilo negde 2003. godine, šta je bio pukovnik, podpukovnik, nemam pojma. Radio je u Istri kao policajac i pri raspadu države povukao se unutrašnjost prema Srbiji. I on je rekao mom ocu, kaže sinu da vodi računa u preduzeću, postoje ljudi, jačim tim državnim firmama, ljudi koji vode računa, da se ne ugrozi rukovodioc, direktno, na primjer. Logično je da ja ne zavređujem ni za jedan posao da radim. Logično je da ne izgledam ja da sam loš za sredinu u kojoj radim. Logično je da ja nisam odbojan tip čoveka. Ali logično mi se nameće pitanje da ona populacija koja treba da radi sa mnom, da je nezrela da me prati, niti može da me podnosi iz razloga
zato što oni pripadaju nekom. Oni su zaštićeni. Oni popiju, ako idemo prvo ženski. Šta piju, malo ženska pića. Ajde, pivo, kako kruškovac, vinja, kako koja. I one su u drugoj, ovaj, kako da kažem, prostoru vazdušnom nalaze se. Raspoložene, normalno. Ali ja kad sam došao, ja normalno ponašao sam kako treba. Ja znaš, staložem mira, nasmijem se po potrebi, ako dozvoli se razgovor i tako dalje. Tako da, ukrali su mi knjigu, na primjer, u Obrenovcu, u jedno vreme, čitao sam to i na profilu, kad sam davao za distribuciju te listove, iznosio. Čitao sam Božji ljudi, na primjer, knjigu od Maro Malomoza i tako. Takav mi je posao bio, da mogu da pročitam, što da ubijam vreme, bez veze. A to je za njih čudno, sa šta je to Božji ljudi, ja znaš. Ali ja nisam znao, kad sam kupao 85. godine, komplet Per Baka, uzeo sam taj komplet, ja mislio da je to muškarac, kada je to žena, ja znaš, pisac. I pošteno nisam pročitao sve knjige, jer čitaš druge knjige i tako, i vreme te nosi, ubaciš u knjige, u kutiju, onu, odložiš, jer nemam stalažu još i tako dalje. Tako da, o njima je to bilo čudno, šta je to Božji ljudi, ja znaš, čitam. Lepa knjiga. Ukrali mi knjigu i ja sam u toj antikvarnici, ili mi je jedna žena nabavila, s kime sam se poznavao, nabavila mi je knjigu da namesti na svoje mesto, komplet da bude. Tako da, njima je to, rukovodioc je tad znao ko je uzao knjigu. Dobio sam informacije, pisao sam, sve ima na internetu. Ali, nije teo da mi kaže. Ja sam mu rekao, nabavio sam tu knjigu Ljuboje Ljubović. On je iz Like, govori Ličani, otprilike. Ali nije bio za ispravnu stvar. I kako će on mene sutra kao rukovodio da kaže, pa može da ga prosledimo na radno mesto neko. Ne vole ljudi otresitost, ne vole ljudi doslednost, ne vole ljudi. Ja samo me interesuje što ne vole napredak, ovo što me interesuje. Ovakim ponašanjem pa nema napredka, kakav napredak? Nekako imamo degradaciju te opšte kulture i ljudskih vrednosti. Jedno od čestih pitanja jeste kakve će nam sutra biti porodice kad su potencijalne majke buduće dece izgubile i moralni kompas i osjećaj za normalno. Pa kako vi gledate na žene danas i kakva su opšte neka vaše iskustva? Dobro. Moje iskustvo. Naprimjer, mlad čovjek. Ako hoćeš da se družiš sa njom, naprimjer. Ona kaže, tvoj je dinar velik, naprimjer. U ono vreme bilo 60 i neke godine. Tek izašao dinar. Dobro, moj dinar je velik. Zavisi sad od okolnosti gde je koja radila. Neka radi u prodavnici i tako dalje. Ukrade na kusuru i tako dalje, ili na ceni robe. Ili druga i tako dalje, ženska u društvu i tako dalje. A pored dinara bila i banka, onak, mislim, mlađa generacija. Ja kažem, pa vi se dale muškarcu za banku. A kažeš meni je dinar kao točak fijakerski. Ja imam ozbiljan stav prema novcu. Kao što neki ima roditelji u inostranstvu i on na vašeru, još je seoski vašeri bili tad. Baca tamo, tako reći, dinar, neće da uzme. Raznih igrica bilo i tako dalje. Ja kažem, čuvajte pare, treba će ti. U to vreme, 65. godine, tako da, šta sam ja imao 10-11 godina, čovječ. I tako, kad sam počeo kuću da radim, 83. Moj otac kaže, šta si navalio, gde žuriš, i onaj njegov kolege, majstori. Milorade, nećeš moći to staviti, vreme će doći, nećeš moći crep staviti na kuću. Ti ne možeš to da shvatiš. Što pre više završim, to će biti bolje za mene. U ono vreme imao sam 500 franaka, švajcarski, platu.
da je bilo 5 godina makar sa tim da sam radio na radnom mjestu, komplet kuću bi mogao završiti. I onda odvajat pare, idu porodica i tako dalje, znači krov nad glavom si odradio. U preduzeću nisu hteli ni da mi daju kredit koji ću da vratim. Kaže, prepiše otac na tebe kuću, bila u izgradnji i placu. Uradi to otac. Sve nekretnine prepiše na mene. Nema šta da sumnja. Neće da bude u propaši. Posle kažu, pa ti si sredio za tebe komfor, imaš stanovanje. A šta ću za roditelje? Pa treba sutra da se oženi. Ona žena jednom komisiji, kad budeš se oženio, mi ćemo ti dati kredit. Pa valjda treba da imaš ptica, treba da ima gnezdo gde će da snese jaje i da legne, da ima krov neki. Ja znaš. Ne, kad budeš ti se oženio i tako dalje. A uzimali su po 2-3 hiljade i ne znam koliko, zavisi od kredita i neko je dobijao i po 2-3 kredita. Ove dobijao. I sad čovek za društveni standard i ta osoblja koje radi, pisao sam i njima kao tekst. Smeta to kad pružaš, ali umeš da napišeš, umeš da pišeš i tako dalje. A kuća bila velika, napravio sam za to vreme 300 kvadrata skoro, radio sam, tu sam i ja radio, otac poznaje posao i ja sam vičan tome i tako dalje, i tako dalje. I onda da ne visiš, da moliš nekoga za stan i tako, da te ucenjuje i tako dalje. I ljudi su, eto, vidiš kakvi su ljudi, prema tome, danas ove, napisao sam, ima na internetu i to, pesma. Jedan, imam profil kao spajalica, književnik, neki, ja znaš, napisao sam udaj te ženske, kako nisam poneo onu drugu faciklu da sam poneo, ali nisam se setio. Napisao sam to lepo, pohvalili su me, kaže, svaka ti čas, odlično, kaže, kad se udaje, na primjer, od batina je Odra Rajko, za rad mora znati, tako, peri riba, peglaj, puši cigaru, duva i tako dalje. Tako sam nešto tako napisao pesmu i tako dalje. Tako da danas, pa kako se vaspitavaju, jedna mi iz Kragujevca pisala, evo sad to je... To je jako više fino i ozbiljno. Znači, ozbiljna osoba, ozbiljno. Pitanje na internetu pre 4 godine. Slavoljube, šta misliš ti ovim omladini, ponašanju i tako dalje? Ja kažem, kakva je porodica, takva je i ova jedinka koja izlazi. Deca se ogledalo, da. Iz te porodice. Ako porodica, kakva jeste, vidi se kroz to lice koje izlazi iz te kuće, to je to. Moraš da budeš stroga, malo, nije to ništa na odmet. Da disciplinuješ, na primjer, mlađe, ako hoćeš sutra korisni. Pa šta ćeš ja da, kad sam i bio na zanatu, šta sam imao? 19 godina, već polovina. Ne uči se ovako zanat. Čovječ, mora majstor... Sutra budući da završi fakultet, ne fakultet, da završi zanat, ali mora bude skoro sa dobrim iskustvom da poznaje da radi. Ovako neće on moći kad završi zanat da može da odgovori pozivu. I ovako kako se formiraju ljudi, ko će da nam zaradi penzije? Ako sam ja tad razmišljao 75. godine, batome, znači 20 godina. Znači, preozbiljan sam bio za neke vladanje u društvu, pogotovo omladine. Naprimjer, ne piješ, još kad sam došao u firmu, to je sveže, 82. godine, ne piješ, ne vulgarne razgovore, ne vodiš, ne voliš da se kockaš razne, imaš te igre i tako dalje. Ne volim da sedim u kafani, uredim kući, imam obaveze, takva mi je kuća, moraš da budeš kući, pa šta ću, gde ću, radiš u svenu, umorio si se, ideš kući i tako dalje. Pare kontrolišeš, trošiš tamo gde je najpotrebnije i tako dalje.
ne juriš kao ženske, drži me dalje i tako dalje. Vidiš kako je to sve tema, koliko hoćeš. A politiku 90-ti, kad sam pisao jedan članak sindikatu i tako dalje, oni, kao nema politike u preduzeću. Pa kako nema politike kad je diskriminacija kvalitetnih ljudi, nacionalizam u najgorem sa svetlom. Ja sam nacionalista, šta je tu problem? Ali nemoj ti da mlatiš termine neke i reči, bacuješ šovinista, četnik, nemaš prestavu čoveča, ničem. Šta je sad problem što sam ja nacionalista? Ja sam se prezentovao na javnost preko interneta, šta je problem? Ja sam stavio najsvežije fotografije kod komšije, naletilo ono dete muško. Daj dete, blici me časkom, u košulji, majici, šta je bilo, jedno stavio kapu, kosu sam otpustio, teo sam da snimim negde na sportskom terenu, malo futbala, nije sam uspeo, i tako dalje. Ja stavim kapu i dete me slikalo, ja stavio na internet. Imam iz 94. one fotografije, kad sam vratio uniformu, i onaj fotograf, daj snimi se Petroviću, evo ti ova kokarda. Tako, tako je. Ili šajkača, tako je nešto bilo. I onda ja sam to sve odradio, ali sam otišao da se snimim u uniformi vojničkoj. Ja znaš, pošto sam vraćao 94. odbio sam mobilizaciju 91. Išao sam samo na mobilizacijsko mesto, napisao sam dežurnim oficirima u kasarni u Obrenovcu, lepo rekao, pozovite na sud, nema problema, objasnit ću sve zašto neću da učestvujem u tome. A zbog čega niste hteli, eto, taman sad i naši gledalci da saznaju? Pa reću kasnije to. Ja sam rekao, u tim slikama rekao sam, budi čovjek. Šta je sad problem ako sam ja stavio kapu? Ispod te fotografije neko je me prozvao nešto, šta je rekao, četnik, ali izbrisao je profil da se ne vidi, ja znaš. Ali neću da ga brišem, neka nije, prvo se vidi razna mišljenja i tako dalje. Ja stavim iz vojske kapa, finu, nekim je sa glumcem, nekim porede i tako. Ko gleda filmove, prati svakakvih, ima normalno ljudi i tako dalje. Mislili su, evo sad, da sam naivan, što ćutim, što sam dobro nameran, što sam za neke stvari ravnodušan. Čoveče, neke stvari moraju da sazreju. Da li oni to znaju, da li su svesni? Ne mogu da znaju, jer i nemaju. Nisu ni predodređeni možda svi. Svaki ima svoj neki pogled na svet, nivo interesovanja i tako dalje, i tako dalje. Ne pravim ni ja o sebe nekog idola i tako dalje. Ali vidim na ovom YouTube-u, kad imam vremena, prelistam, pa spremu papire, pa ovo profesor, pa doktor ovo, pa ovo. Znači, on je ušao u specijalnost, pa mora da zna. Mora da zna. Šta mene interesuje, vreme prolazi. Naprimjer, ako pominje neka osoba, kaže, pominje neke Darijevce, prvi oni su, to su Kanada, Amerika, oni moraju da žive kao bolje nego mi. Mi smo nekoga od ovoga, onoga. Meni ne dozvoljava se literatura da mi bude pristupačna, je tako? Pa ja da odaberem, ja znaš, hoću li raditi kramp ili raditi konobarski posao ili ću se baviti istraživanjem, bez obzira na zanimanje, mene interesuje istorija. Ko sam, šta sam na ovim prostorima? O tome ćemo da dosta govoriti u našoj drugoj emisiji. Da, ja nisam, ne znam od koje strane, poniko ovde, jer mene na to nešto goni, ali nemam dovoljno mogućnosti i tako dalje. E sada, ako sam ja sposoban, stvaram, privređujem, a ko je odlučio da taj neki Darijevac, predstavnik, mora da uživa blagodeti ovo zemaljskog sveta, a ja moram da budem u nekom mraku, u sromaštvu, a imaš sve resurse da budeš ono što treba da bude. E šta biva? Znači, postoju normalno dogovori i tako dalje. Kažeš da kasnije, o tome dobro. A što se tiče, da tu još, da kažem, za slagalicu, da završimo.
I to. Znači, ja nisam poznavao Danielu, bilo je ta emisija u Espresu i tako da. Da, pa dosta se pisalo da, da o tom nekom vašem odnosu, tu je isto pa, da, da mit je nastao. Gospođa kao gospođa je fina, nema ništa ja protiv, ja znaš, prema tome, ali nismo se poznavali. Niti sam ja mogao ući u neko, neke odnose, ja znaš, pošto ne poznaješ osobu, bez obzira. Ja sam radio kao portir. Nisam olak da ulazim u neke veze tako lako i tako dalje. Možda ima i doktorsku titulu, može da ima i glumica da bude. Jer to je za našu populaciju, javnost. Znaš, nešto, znaš, veliko. Ali lepo je. Osoba koja završi lepo ima uspeha u svojoj profesiji. Voditeljka, novinarka, glumica. Znači, to je lepo. Ali ove, što se tiče toga, ja sam posle video da ima obojnost prema meni. A zašto? Zato što sam verovatno kao loši rezultat pokazao, navodno. Ali ja nisam ni očekivao neki rezultat. Je li tako? A nije ni u redu da voditeljka muškarca procenjuje na osnovu bodova? Pa nije, ali tako ti je, ba to moj. Da ne vadim notes, notes mi je utašnji. Pa koliki ti je buđelar? Evo sutra da legnu ove pare ovde Epson. Oni imaju te pare. Oni imaju pare. Nisu njihove pare. Oni su uzurpatori preduzeća koje se zove Elektroprivreda. Ko je njima dao dozvolu ili selekcija neka ispravna? Nije. A mislite li da bi vam se sutra počele javljati sve te starlete i voditeljke kad dobro, bi vam legu 5 milijuna? Su mi sad na internetu da li ima ono da upoznavanje po 25 članova, ma šta ja imam tu da tražim? Ima gde ponude, vidi se ženske bombe, tako reći, kao nabildovane i tako dalje, malo jače, nisu mršave i tako dalje, ja znaš. Prema tome, pa ne mogu na takav način, moraš da razgovaraš. O, za ove pare, čovječ, znam šta bi radio normalno, znači treba ti da obezbediš sebi da povratiš stanje. Znači, neko da bi od ugleda kontaktirao s tobom i od zvanja. Znači, zna moju biografiju, prošlost. Pare nisam stekao na drogi, na kocki, na nekoj lutriji ili strani obaveštajnim službama, finansiran. Čisto ko suza. Znaju da sam domaćin, da sam čovjek na svom mjestu. Znam kako bi kanalisao te novce. I završen posao. Evo, onda bi normalno bio i lep i dobar i tako dalje, i nema problema. Normalno, za porodicu, znači osoba 35 do 40 godina, sve zavisi, pomerila se ta granica i do 45 godina. Ja sam još sposoban za reprodukciju biološki, da mogu da imam porodicu. Buduća ta neka pokaže. E, samo mene kad sam ku slagalice. I sada, tu su me, vidim da su me omalovažili. I u preduzeću, referent jedan kaže, u Petroviću, gledali smo sad gore, u jutarnjem programu. A jedan kaže, samo se zgledaju jedan limar, portir, u kontroli radio. Kaže, samo se zgledaju kad si rekao šta imaš obrazovanje i šta si započeo. Samo se zgledaju. Ja znaš Petroviću. I šef jedan, taj glavni. Ja znaš. Ja kažem, pa dobro, se to odbiljađe. Pa da, pete u februaru. Tako da, to sam odradio i posle sam je pisao razglednice, čestitke upravo, tako je. Jedno mesec dana, svaki dan maltene, radio sam na Voždovcu i na kupu u Čižari. A šta ste pisali o tim čestitkom? Pa pesme, teksti lepo. Da li sećate možda nekog teksta? I ona se iznenadila, pa imam kući kopirane te pesme i tako, tekst. Da kažem ono što imam da kažem, znaš, da nisam ja, i teo sad učestvujem u slagalici, ponovo da, ajde da popravim koliko toliko ugled i tako dalje po tom polju, na tom polju, tako da nisu imali volje, tako reći. Pa sam poslao, radio sam to sve i tako dalje, nešto sam u tušu radio i tako dalje, i tekstove i tako dalje, i pesme. I u Portinici mi tako to naiđe, ta inspiracija. Ajde da vidimo sad šta vidimo pesme. Pa ne bude u kompletu. Da li biste možda mogli da vas zamolim sad premijerno da
možda u ovom trenutku, ako imate inspiracije, izrecitujete i osmislite neku malu pesmu za Balkan Info, eto, 2-3 stiha. Trenutno sam u Balkanu, volim ga kao svoju nanu. U Balkanu predivno je stanje. Novinar je zaslužio dobro zvanje. Eto, to ti reči. Hvala vam puno. Eto, to ti je to, ono što sad, a sad za Danijelu. Ove noći sedim sam, čekam Danijelu, nepospan. Danijela, mila moja, otvori mi vrata svoja. Slava će ti ljubav dati, zato nemoj sebe nervirati. Voliš mene, ja to znam, zato sam ti razdragan. Sitni sat i sad prolaze. A ne, voleću te ove noći, kaži dušo, kad ću doći? Ja ću doći oko 3, kad ti lepo srce smi. Spi. Eto, to je ta prva pesma, 4 pesma sam napio. U šabačkom kraju, kraju ko u raju, gde šapčanke, devojke, setno po, u momke gledaju. Gledaju se setno na planini ceru, kako ne bi brale, zaprosio jednu i tako dalje, da sad ne pričam. Ej sad, i za onu voditeljku isto, sad je urednik RTS-a, Olivera Kovačević. 12. godine počelo to tako nešto. A šta je počelo? Pa na fejsu, da prijateljstvo, ono, ja bio slobodan, a oni, kako sam toliko samouveren. Pa znači, i Olivera je slobodna. Za one novinare, znam. Za one što oni pozivaju u političke te emisije. Koji će vam vrag, što imaju predstave gde se nalazi, krkanu, piće, kove provi se zabrljaju, što imaju memoriju da rasuđuju čovječe. I on, i tako dalje, bio sam u banji Niškoj i tako dalje, i onda tu je, nisam imao onaj pametan telefon, ja znaš, i onda imao onaj malo, kako da kažem, prosti tehnologije i tako dalje. I on vidi da se javljali, ja sam rekao, dok se ne vratim 15 dana, nisam na kompjuteru, ja znaš. A vidim, posle sam se vratio 12 puta, stizale neka obaveštenja i tako dalje, komentari. Šta ću ja, moram da razgovara, nema to... Koliko vas je žena kontaktiralo do sada? Molim? Koliko vas je žena kontaktiralo od slagalice pa sve do sada? Otkud ja znam na kompjuteru, neće da se pokaže, stave sliku nečiju, pogotovo sve te koje su, kada kažem, na tom nivou, ajde da kažem to. Upoznate su sa radom na računaru, je tako? Znači da postavljaju te statuse, da objave i tako dalje. Ako treba nekoga da provere, da porazgovaraju, znaju kako da naprave to, taj profil i to sve. Ja to ne znam. Bilo je svega. Ja znaš. I u jedno vreme ja sam mislio da je to sve pošteno, donekle išlo i tako dalje. Tu može i ovi prijatelji da učestvuju, jer oni vide to kad objavim. E sad, ja nisam se toliko u početku upustao da ja to sve poznajem. Ja znaš, moraš reći ono što jeste. Znači, možeš poruku, znači, ko šalje posebno, sve to može, kome šalje, sve se to odradi na računaru. O, ja onako, ko grlom u jagode. Objaviš, baciš, imaš pet njih koji su već preko ovoga, preko onoga, možda i 10-15 hiljada to vide. Kad vidim da je to posle, kasnije, nekoliko godina blokiran, kad ja sam odustao, ja znaš, hoću radno mesto da imam i tako dalje, ali da je došlo do neke veze, ozbiljnije, na primer, da pokušavao sam, imao sam i neke novinarke koje su u Americi bile, samohrane majke, mlado dete, navodim jednu, na primer, imala je problem sa strujom, ja sam rekao, nema problem, može da se reši. Odradio sam posao, nije da nije platila, platila je struju, ali je u ratama, ja znaš ne znam. Ali je, vidi, kroz razgovor, vidim s kim imam posla,
I ona kaže, baš ću ti dati knjigu, malo proširiš i da vidiš, ovaka debela, o masonima u Jugoslaviji. Ja sam imao nešto, ali to malo je bila građanje, znaš. Znam da u ono, koliko sam ja imao znanja, masoni, znači, odrađuju posao, će lep život, imaju novca. O tome ćemo da pričati u našoj drugoj emisiji, da. O masonima i u istoriji. I da je izašla sa mnom i da smo napravili konstruktivan razgovor, jer ja sam tako sebe smatram i meni je dovoljno sad, dva, da porazgovaram. I ta sad ovo žensko isto, novinar koja je bila u Americi, pa se vratila ovde, muž je ostao tamo, tako, i ona mi je dala u masonima tu knjigu, ja sam to pročitao i tako dalje i tako dalje, i izašli smo u kafić ovde u Kneza Mihajla, popričali smo jedno 2,5 sata, tako dalje. Ona je mislila da imam stan i da sam tu negde sa dobrom gajbom, jer sam, što kažeš, ja znaš, skockani. Ja znaš, i tako dalje. Ali da su mi dali oštetu, tražio sam 12. godine 1.700.000 evra. Da su mi dali. Da li biste pristali sad na 1.700.000? Što da pristanem kad su prohtevi troškovi mnogo veći? A što da, kad su opljačkali, razvalili Srbiju na čistoću? Pa moj Obrenovac da živim 70% sa strane populacije. Pa ja ne mrzim, kako neko može odmah upotrebi, evo ga vidiš, evo mrzi. Pa ja tebe ne mrzim, što kažeš iz Hrvatske? Pa što da te mrzim, ti si Srbin. Ali si kultura malo uticala, malo ponašanje, politika, mediji i tako dalje, vremenom ide to sve svoje. Pa što ja nisam sad prihvatio, ko što mi kaže u selu, kaže, Slavoljube, pa mi smo odrasli u sistemu. Pa ja sam na Dudu odrastao. Gde sam ja odrastao? Nego ti voliš tako da ideš takvim načinom života. Tako si upio neke norme i tako dalje. Rat nije ni treba bude, na primjer, prostorima države kakva je. Država je trebala da se ugasi kakva postoji. Ali trebalo da na tim prostorima dominira srpski narod. Pa ništa, to nije strašno. Politika je učinila svoje, ratovi i iza toga sve što se dešavalo. I onda, Slavonija, pa Srem, Banat, Bačka, proizvodnja hrane, snabdeš celu Grčku, snabdeš Albaniju, ne postoji, to je srpska zemlja, Grčka, srpska zemlja. Dima je li do rado da žive, da živi narod, bre čovječe. Industriju otvoriš, ono koju može, prilagodiš toj sredini, pruge, dole, šta da pričeš, je li zabio koplje Arapinu, Bolan Dojčin nakon 9 godina bolovanja ustao. Da, ali šta da ne pričam dalje. I tako dalje. Na startu su me pocenili, na startu su me bacili, to je selo u kojem živim. Kad su počele stranke, posle 5-6 godina, mi se dogovorili da te smatramo za ludaka. Ova deca kad su stasala, znači, teca su stasala, znači, dobio sam informacije, to je već pre 7-8 godina. Ovi te Slavoljube izopštili u selu. Pa dobro, neka izopštili. Samo vi slušajte te savjetnike i bit će vam dobro. Imao bih još jedno pitanje za kraj ove prve emisije, odmah ćemo mi naravno nastaviti drugu. Imate dosta vještina i radili ste različite poslove, pišete poeziju, aktivni ste na društvenim mrežama, poznajete istoriju, dosta čitate, ali ono što ljudi mogu videti jeste da ste poprilično vični sa fudbalskom loptom. Čini mi se dosta bolji od ovih naših u reprezentaciji. Trebali ste nam protiv Milana u dvomeču. Ja sam im rekao, koji Milan? Pa Zvezda i Milan kad su igrali. Bolje da ste vi igrali nego da ne imenujemo čoveka. Ja što sam teo reći, ima najsvežije fotografije. Pod mojim rukovodstvom za kratko vreme Srbija i Zvezda bili bi prvaci Evrope. Gruvali bi. Završen posao. Bez nikakvog iskustva rada u futbalu i tako da. Šta biste promenili? Šta ima, čoveče, moraš da menjaš komplet kad vidiš čoveka, moraš da ceniš. A to je opet, što imaš
pošten pristup, ja znaš, bez toga ne možeš. Tu nema politike. Tu nema telefona, e, daj ga, primi, nek se vidi da trenira, da igra fudbal, pa da ga kasnije gurnemo u neki klub, ja znaš, u inostranstvu. Kao za preduzeće, kad je u to vreme bilo, kad sam ja morao da navedem i sukobio se, preduzeće nije socijalna ustanova za zbrinjavanje socijalno nezbrinute populacije. Preduzeće je, nažalost, ta reč, profitabilna firma koja mora da živi svoj život ili će nestati. Sa lošim odabirom kadrova firma ne može da postoji. Normalno, njima, i nudili su mi 2004. Nudili su mi 140.000 da se počistim iz firme. A ja sam tad pisao telegrafu. Prema Kalemegdanu bilo im je kancelarija. Nisi ti upoznat, mlaci ti. I oni pritisak mene u slagalicu da bi me kompromitovali. I posle 2005. 2006. 3-4 prijave, rešenje za otkaz. Iz policije je došao jedan, doveli ga. To je posljednja, ne, bila još jedna, još jedno rešenje pisano. Ali sam i to odradio, odgovorio. E, to je to, čoveče. Šta sam smetao? Ništa. Ništa. A sve što sam rekao, pa za ja nemam pravo da napredujem. Ljude primaju za 3000 maraka, za 5000, zavisi od radnog mesta. Pa čovek stekne doktorat, na primer, potreban firmi. Završi, ode. Firma finansira. Pa gde to ima? A ja tražim na fonu 1.500 evra koje ću ja da vratim. Sve je to napisano. Sindikala direktor daje pare sindikalcima da ga pozovu. Oni troše pare nenamenski i tako dalje. Šta ja to mogu da radim? Znači su zainteresovani da postojim kao obrazovana osoba u firmi. Normalno, logično, nameće sa radnim mestom pristup mi, informacijama, pristup. E sad sam uzbunjivač, verovatno. E sad ja radim, izdaju firme. Kome, kome izdaju? Kako izdaju? Ako ja želim, kad sam došao posle 5. oktobra, pitan doktora inženjera, nezavisni inženjer, ima i tako zanimanje, znači kao profesor dođe kad doće, ode kad doće i tako da slobodan. Ali je dostupan za neke savete. Ja ga pitam, dobro, da li imaš informaciju neku u vezi struje kad se pravi kilovati u elektrani sa gorevanjem, po kojim pritiskom, na kojoj temperaturi, suvi ugalj, sirovi ugalj i tako dalje. Nemoj Petroviću da čačkaš oko toga. Pusti to. Hoću da vidim kako da dođem do što jeftinije procesa proizvodnje, da poboljša se. Je li 2006. hoće da me zaposle na 6. spratu? Kao ekonomista na poboljšanju kvaliteta struje. Pa logično da bi mi ta informacija, ajde sada, o nemoj ideš na rudarski fakultet, nisu to tačne informacije tamo koje su oni došli. Pa dobro, ja slušam i sebe, a moram i struku da konsultujem, čoveče. A moram i ja da se utvrdim na licu mesta, da vidim i tako dalje, i tako dalje. Znači, nisu zainteresovani. Znači, eto, ne, doktor sa zvanjem, nemoj da čačkaš, da ne govorim. Inženjer Kršljanski, na primjer, nek, ajde, zaslužio da ga pozovem, da ga pomenem. Dobar čovjek, star, 101 godinu doživeo čovjek, neka mu je laka zemlja. 2004. kaže on meni, Slavoljube, kaže, eno ti koverat je, papir je u fioci gore, na 6. spratu. Ali još se ne zna. Ti bi rašišćavao, kaže on meni. Pa bre, Kršljanski, kako da rašišćavam, čovječe, opis posla postoji, zna se ovlašćenja, koja su, šta su, ali ne možeš, jer ti ćeš da dođeš do informacije, to što ti nećeš. Ali ti kad dođeš, ti svakog momenta možeš da plasiraš. I tako dalje, i tako dalje. I primili neku ženu političara iz Novog Sada. I jedan, opet ću ga pomenuti, kad sam bio, jedva je on pristao na razgovor sa mnom, Charlie ga zvali, inženjer jedan.
iz Mladenovca, tako redom, Piletić mi pričao jedan, desna ruka u Skokovića, Koštunica i tako dalje. Ove, i dolazio mi je, nudio u Skupštinu da uđem neki, opet desna ruka, kontroverzni ovaj, neki savjetnik. To je sve bilo, kod te slagalice, to je sve bilo posljedica da me kompromitu, jeli. Neću u Skupštinu, neću da kontaktiram sa njima, znači, mora da sazri vreme. Narod mora da odluči, da li sam ja nešto, neko i tako dalje i tako dalje. Još je previranja i tako dalje, sve si čuo, vidio si šta se dešava i tako dalje. I onda, tako da ja nisam hteo da se mešam toliko u politiku. Znači, hteo sam preduzeće da dobijem posao prevashodno. Mi je to važno da napredem, da stvorim, kako da kažem, uslove da bi mogao da odgovorim tom pozivu. Jer političar bez ekonomije ne može da bude političar. Mada mora postoji malo istoriju, mora postoji malo i fiziku, i hemiju, i svega pomalo mora da zna koliko toliko da bi mogao da odgovori tom pozivu. Kad su u posedu samo vlast, pozicije, novac, to je već ide u drugom planu. Država nije uopšte tu na ceni, niti ko misli o državu. Jer prihvatili su duh drugačiji. Znači imaju iz interesa, sve je interes, dete, sve je interes. Lažu to što kažu, on je zavozano. Retki su ljudi koji su stvarno karakterom i dušom, da imaju neki ispravan kodeks. Kod mene, ako tako sam bio i ranije u Novom Sadu, skupili se advokati, skupili se neki filozofi, skupili se profesori u pokrajinskoj onoj zgradi, znaš. Ja kažem, sve bi vas posmenjivao da imam pare, da se napravi, od nekoliko bi ostalo, da se napravi jedan dobar tim i da krenemo da radimo nešto. Došli oni, gledaju mene, slušaju ovo, ono, tako dalje, meni ko afrofizura, kosa, grombi, kaput, sredio se, šta se ono, 34-35 godina, znaš, puna snaga. A fakultet nisam tad imao, ja znaš. Radio plakate, pisao tekst, tako dalje, tako dalje. I onda sam vidio to sve šta se radi. Slavo Ljube, Petroviću. Hvala vam puno za ovaj deo razgovora, ja ću sada odjaviti emisiju, pa ćemo mi nastaviti odmah i drugu emisiju, jer verujem da imate puno toga da kažete o istorijskim zbivanjima na ovim prostorima.